Gradska izborna komisija održala je sednicu na kojoj su većinom glasova usvojeni rezultati glasanja sa izbora održanih 17. decembra. Nakon sednice predsjednik komisije se na konferenciji za novinare obratio medijima, iznoseći ključne aspekte usvojenih rezultata i odgovarajući na pitanja novinara. Mi smo danas imali sednicu izborne komisije na kojoj smo većinom glasova usvojili ukupan izveštaj o rezultatu glasanja na izborima za odbornike Skupštine grada Novog Pazara. Pre nego što pročitam taj izveštaj, da vam kažem da je to naša zakonska obaveza, s obzirom da su iscrpljena sva pravna sredstva, odnosno da je Viši sud u Novom Pazaru doneo dve presude, pojedine dve žalbe koje su uložene na izbore u Novom Pazaru, i to tako što su ove te žalbe, jedna od strane SPP, a druga od strane SDA, odbijene kao neosnovane. Dakle, od svih prigovora i od svih priča, a prigovora je bilo i zahteva preko 40 u ovom, na sve i svašta, i prigovora bukvalno na sve i svašta, od svega toga ono do kraja došlo se samo u dva slučaja, i to, dakle, na ovakav način što su i te dvije žalbe odbijene kao neosnovane. I onda na osnovu toga mi imamo sljedeću zakonsku obavezu koja kaže da Gradska izborna komisija mora da usvoji ukupan izveštaj o rezultatima glasanja na izborima. I mi smo to danas imali, opet kaže većinom glasova. Ja ću sada da vam pročitam ono što najviše verovatno interesuje i građane Novog Pazara i sve, da vam pročitam taj izveštaj. Dakle, ovako po redu. Broj utvrđenih biračkih mesta je 99. Broj birača upisanih u birački spisak 91.262. Broj birača koji je izašao na izbore 45.800. Broj glasačkih listića koji se nalaze u glasačkim kutijama 45.794. Broj nevažećih glasačkih listića 1.150. Broj važećih glasačkih listića 44.644. Broj glasova koje je dobila svaka izborna lista. Evropski Novi Pazar, Rasim Ljajić. Broj glasova koje je dobila izborna lista 17.262. Procenat od broja birača koji su glasali 37,69. Broj osvojenih mandata 19 i procenat osvojenih mandata 40,43. Aleksandar Vučić, Novi Pazar, ne sme da stane, Ivica Dačić. Broj glasova 4.691. Procenat od broja birača koji su glasali 10,24. Broj osvojenih mandata 5. Procenat osvojenih mandata 10,64. Edin Đerlej, gradonačelnik, promjena je pobjeda. Broj glasova 10.759. Procenat od broja birača 23,49. Broj osvojenih mandata 12. Procenat osvojenih mandata 25,53. SDA Sandžaka, dr. Sulejman Ugljen. Broj glasova koje je dobila lista 8.972. Procenat od broja birača 19,59. Broj osvojenih mandata 10. Procenat osvojenih mandata 21,28. Bošnjačko-srpski savez, BOS, Samir Tandir. Broj glasova 105. Procenat 0,23. Broj osvojenih mandata 0. Procenat osvojenih mandata 0. Zajedno za budućnost i razvoj, tolerancija za mir i toleranciju. Broj glasova 461, procenat 1,01, broj mandata 0, procenat 0. Novi Pazar protiv nasilja, Marinika Tepić, Benjamin Birđozlić. Broj glasova 839, procenat 1,83, broj mandata 0 i procenat 0. Građanski pokret Sandžaka, Za život dostojan čovjeka, 1555, procenat 3,40, broj osvojenih mandata 1, procenat 2,30. Ovaj ukupni izveštaj objaviti na web prezentaciji Republičke izborne komisije. Pod 3, ovaj ukupni izveštaj dostaviti Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave. Uputstvo o pravnom sredstvu. Protiv ovog ukupnog izveštaja podnosilac proglašene izborne liste i birač
mogu podneti prigovor izbornoj komisiji grada Novog Pazara u roku od 72 časa od objavljivanja ukupnog izveštaja na web prezentaciji Republičke izborne komisije. U Novom Pazaru, današnji datum, izborna komisija grada Novog Pazara. Dakle, ono što će možda nekoga otprilike interesovati jeste da na sve ovo još uvek ima pravo ulaganja pravnih sredstava u to roku od 72 sata. To je ono što je najvažnije na današnjoj konferenciji ovde i što smo mi želeli da vama prezentujemo. Ono što još, eto, želim da kažem, to je do samog dana izbora. Izborna kampanja je bila relativno mirna, bez ikakvih problema, a onda od dana izbora, pa evo do današnjeg dana, prisustvovali smo nečemu što ja mislim da ne priliči ovom gradu i da nije potrebno građanima Novog Pazara i da se sve to radi u režiji političkih opcija. Ja kao neko koji je iz sporta mogu samo da vam kažem onako jedno moje mišljenje. Ovo je bila jedna utakmica, to je moje mišljenje, ja i tako sam to i gledao, u kojoj je trebao da pobedi bolji. I naravno, kad postoji, kad ima bolji, trebalo bi nakon toga i da mu se pruži ruka, ko pobedi i tako dalje, uvijek tako treba da bude. Međutim, u ovoj situaciji je utakmica završena i onda su svi ostali krivi, a najviše su krivi sudije i tako dalje, a ne oni koji su igrali, ne njihovi treneri, ne njihovi upravni odbor ili tako dalje, nego su uvek krive sudije ili već neko drugo. I srećom, opet da se vratim kao u sportu, postoji video check ili VAR ili već kako se zove sistem, a to je u našoj situaciji bio sud, pa je presudio onako kako je presudio, i ta presuda njihova je pravosnažna, na nju ne postoji nikakvo pravno sredstvo. Dakle, mi ovde, pravni tim naš je bio kriv za sve. Međutim, evo, neko je rekao tamo da mi nismo bili, da nismo ukrali, da nismo izmislili rezultate, da nismo ništa od svega toga uradili što je nezakonito i jednostavno su potvrdili sve naše odluke, ono što smo se zaista trudili od prvog do poslednjeg dana da radimo po zakonu i isključivo po zakonu. Sad dalje šta će ko da kaže, zaista više ovde nama nije bitno. Mi smo svoj posao odradili na najbolji mogući način. Podsećamo, Stranka demokratske akcije Sandžaka Sulejmana Ugljanina, stranka koja je učestvovala na proteklim izborima, na kojima je osvojila 10 odborničkih mandata u lokalnom parlamentu Novog Pazara, podnela je žalbu Višem sudu u Novom Pazaru. Presudom veća, kojim je predsedavao sudija Elvir Dedejić, žalba je odbijena kao neosnovana. Prigovorom Ugljaninove SDA da izbori budu poništeni i ponovljeni na svim izbornim mestima, sud je ocenio neosnovanim, a odbijeni su i svi ostali prigovori koji se odnose na propuste tokom izbornog procesa, na šta se opozicija žalila, zatim da su prilikom statističke obrade podataka učestvovala neovlašćena lica i da nisu dati jasni i razumljivi rezultati u vezi sa proverom biračkih mesta po uzorku. Po ovom je predmetu neophodne spise predmeta dostavila Gradska izborna komisija, nakon čega Viši sud u konačnici, a nakon ocene navoda žalbe i provere dostavljenih spisa, nalazi da je žalba SDA Sandžaka neosnovana. Također, presudom veća kojim je predsedavao sudija Safet Kadrić, žalba koju je Višem sudu podnela Stranka pravde i pomirenja je odbijena kao neosnovana. I ta je stranka, kao i SDA Sandžaka, podnela prigovore i od Gradske izborne komisije tražila da izbori budu ponovljeni na svim izbornim mestima, što je sud ocenio neosnovanim. I po ovom je predmetu neophodne spise predmeta dostavila Gradska izborna komisija, nakon čega Viši sud u konačnici, a nakon ocene navoda žalbe i provere dostavljenih spisa, nalazi da je žalba Stranke pravde i pomirenja neosnovana. I ovu je odluku Višeg suda u Novom Pazaru na zvaničnom sajtu objavila Republička izborna komisija. Ova presuda je pravosnažna i protiv nje se ne mogu podneti vanredna pravna sredstva, navodi se u presudi.
Ovo je samo bio jedan pokušaj da se oni koji su nezadovoljni rezultatima ili nisu dovoljno dobro radili ili ih nije dovoljno narod podržao i tako dalje, da okrive nas za svoje neuspehe i za svoje krivice. Međutim, eto, kao što mogu da kažem, neka svako u svojim redovima rešava svoje probleme, a nas kao izbornu komisiju jednostavno nemaju zašto da optuže i nismo krivi apsolutno ni zašto. Kao što znate, postoje i krivične prijave, te su prijave isključivo uperene na mene i neko kaže NN lica, ovde toga dana i uopšte nikad nije postojalo NN lica. Znači, ovde su sva lica koja su bila prisutna, apsolutno poznata, potpisivani su u spiskove prisutnosti, bili su ovde evidentirani, tačno se zna da su toga dana ili te večeri bili. Evo spiskovi potpisanih prisutnih lica koja će naravno da dobiju svoje naknade za taj rad koji su bili. Tako da ja prilikom tih mojih odlazaka u policiju i tužilaštvu ću sve ovo dostaviti, pa jednostavno bih želeo da sva ta NN lica imaju svoje ime i prezime. Na nekoj prošloj mojem obraćanju ja sam i naveo ko je tačno na kojoj stolici sedeo, međutim, tačno se i po imenu i prezime. Naveo sam samo političke opcije, ali postoje ta lica po imenu i prezimenu koja su tog dana radila i odavde otišli srećni i zadovoljni i što kaže, svi smo se lepo pozdravili, odradili svoj posao, a od sutra počela je politika. I ta politika i dalje traje. Mi ovde niti imamo pravo, niti učestvujemo u politici. Radili smo svoj posao profesionalno i evo, skoro do kraja doveli smo taj posao. Na ovaj način, šta će dalje biti, vidjet ćemo. Znači, 72 sata su tu, sad šta će biti u tih 72 sata, vidjet ćemo. Eto, ja bi toliko, vi sad, ako imate pitanja, izvolite, otvoreno o svemu, pitajte to što vas zanima, ako vas ne zanima, ako kažete, izvolite. Ima li ovo konačno, s obzirom na pravo žalbe, da se 72 sata, o čemu se radi? Evo, ja vam sad rekao, znači, ovo su rezultati koje smo mi utvrdili onoga dana. I sad je to potvrđeno je od strane suda. Da se, a ta odluka je dakle pravosnažna, nema pravo nikakvih prigovora na te odluke suda, dokazalo se na taj način da smo mi ovde odradili posao kako treba. I sad, na osnovu toga što smo mi utvrdili ovde, mi smo doneli rezultate, sabrali smo sve to i sad smo vam to ovde predstavili kao ovim izveštajem, samo da se ja snađem, izveštaj, ukupan izveštaj o glasanju za Novi Pazar. Ne postoji ono konačno, znate, što je nekad bilo. Ovo je ukupni izveštaj. Ukoliko na ovo ne bude bilo u roku od 72 sata prigovora, ovaj jedan dokument postaje ono što je konačno i nema izmena. Ukoliko se ulože prigovori na nešto, mi svakom tom prigovoru moramo da pristupimo kao i o svakom drugom, da vidimo šta je, kako je, na šta se neko poziva i tako dalje. I onda da donesemo odluku. Eto, to je sad procedura koja je nakon ovog današnjeg dana. Posle vašeg odluke, imali se pravo ponovo na sudu? Ako ovako da vam kažem, zakon koji se o lokalnim izborima kaže da je to kraj. Međutim, postoji, pošto sve je ovo upravni postupak i tako dalje, postoji mogućnost žalbe i višem sudu. Međutim, šta će sad dalje da bude? Evo ja da ne prejudiciram stvar, šta će dalje da bude? Evo da sačekamo, ovo je ono što je naš ukupan izveštaj. Kako žalba višem sudu, da? Na prigovor, kao što je i do sad, na svaki prigovor postoji mogućnost žalbe, na svaki prigovor, kao ovo je običan prigovor kao i svaki drugi. Znači sad, da će to sve da bude korišćeno, do sad rekao sam vam nije, jer od ukupno tih 40 postupaka, da kažem kolike smo, odnosno prigovora, koliko je bilo, nešto kao prigovor, nešto kao zahtev, svega dve žalbe su bile. Da li će sad da bude, to ne mogu da vam kažem, uglavnom ono što je naše po zakonu,
To je ovaj ukupni izvještaj, evo mi smo ga pročitali i to bi bilo ono za nas završena priča.